Nisam razumela pitanje. Danas znaš gde i kako se nosi bunda, a ne kao Vlade Mantira, ti si neka kao vlogerka. Kako ne pamćete pitanje? Ja ću da nosim bundu, ako treba, u WC kad budem išla. Gde je god ja budem htjela da je nosim, to apsolutno ima veze s tim, s modom, gde ćeš da nosiš bundu i da li si, Bože, kako je to pitanje. To je Ognjena pisao. Tako da, ne sam. Nisam razumela pitanje. Da li znaš gde i kako se nosi bunda, a ne kao Vlade Mantira, ti si neka kao vlogerka. Kako ne pamćete pitanje? Ja ću da nosim bundu, ako treba, u WC kad budem išla. Gde god ja budem htjela da je nosim, to apsolutno ima veze s tim, s modom, gde ćeš da nosiš bundu i da li si, Bože, kako je to pitanje. To je Ognjena pisao. Tako da, ne sam. Da nosim bundu, ako treba, u WC kad budem išla. Gde god ja budem htjela da je nosim, to apsolutno ima veze s tim, s modom, gde ćeš da nosiš bundu i da li si, Bože.